Pozdrav svima ljudi, sa vama je Uki Cool, zajebavam se. U današnjem videu, kao što vidite po naslovu, pokazujem vam moju novu životinju. Znači, kupio sam jednu novu životinju, zove se Radovan. I sad ću da vam ga pokažem. Pošto ova životinja je jako opasna, može nogu da mi da otkrize, znači ljudi, ne se vidjeti koliko je to životinja opasna, može ovako krilima da leti nešto, ovako nešto da ide. Sada možemo da krenemo. Jebote ljudi, to se nalazi ovdje. Sada ćemo da uđemo, otvaramo, znači to je jako opasna životinja, tako da će morati biti jako oprezni sa njom. Evo ga ljudi, ušao sam u podrum sada, tu se nalazi ta jako opasna životinja, znači ona ne može da leti zato što ima vrljave noge, ali sada ćemo da vidimo da li ću moći da uhvatim, eno je tamo. Eno je tamo. Znači što je ljudi, vrana, ne? Dođi, gra, fac. Run. Vratio sam ga ljudi, pogledajte, to je vrana. Znači neće vjerovati, ovo je vrana. Imam vranu, znači ljudi, pogledajte kako je to sposobno ljudi. Ovo je vrana. Dobar dan. Šta je bilo? Si vrana? Ljudi, pogledajte kakva je vrana. Idemo sad vidimo da li znam da leti. Ova vrana mirna. Ona voli samo da stoji ovako, vidite ljudi. Kao igračka je, može da leti, vidite ljudi, hop. Sad ćemo idemo da vidimo šta ona zna. Znaš nešto da uradiš, a? Možemo ideš, a? I evo je vrana ovdje, ispala mi je. Sada vidite ljudi kako je to sposobno pile. To je vrana. Evo ga ovdje ide vrana. Šeće vrana. Vidi, ujebote leje, vidi ovo labuda. Sad ću vam pokažem i orao, znači ljudi, evo ga orao tamo. Evo ga ljudi orao, vidite kako ide brzo. Znači to je orao. Vidite ljudi, tu su orlovi i labudovi i tamo ljudi orao, vidite kako je orao izgleda. A ovdje je ovaj gavran. Dođi gavran. Gavrane, vidi vam gavran. Ovdje je orao. Dođi jedi lišće. Vidi lišće. Labude. Stadijane je! Mene ovdje, sad sam ovdje ispod ovih bandera, sad sam sakrio od krokodila, znači, sad sam sakrio da vidim da li će mi doći, mislim neće doći sigurno, vidi, šansi, ovo je bilo neko malo pile. Sad čekamo gavrana, možda dođe vamo, možda i ne dođe, malo je vrljav, ne znam šta mu je, ali nema veze, znači sad ću da vidim ako bude mogu opet da ga uhvatim, mislim ne znam šta s njim da radim, malo je ovako, ali nema veze. Ljudi, evo ga, to je gavran, ja snimam dobro, evo ga, jel vidite ljudi to orao, ima mi orla, ljudi pogledajte orao, znači nećete vjerovati, pogledajte orao, ne znam još da leti zato što ima krila niska, jebem ti. Mater, padaj kija. Evo ga ljudi, evo ga, tu je gavran. Gavrane, i orao. Ajde vidimo šta znaš, ajde. Ajde, ti si sposoban. Ti si sposoban, kjer. Jebem ti, mater, padaj kjer. Ipak si debil, malo pre. Evo ga orao. Jebote, leje ciganski. Vidi, opet si ušao debil. Vidi, evo ga orao. Samo moramo da budemo jako oprezni. Znači, polako. Moja sposobnost da iskoristim. Bilo to dog videa, vidjeli ste orla i vidjeli ste gavrana i ljudi ako želite drugi deo 20 lajkova na ovom videu, ako uspijemo snimam drugi deo kako vatam zmajeve i ostavite like i to je bilo to. Pozdrav.